Dragi Balkan Rules pratioci, danas imamo jednog divnog gosta i meni je velika čast jer prvo smo prijatelji i poznanici i cenim i poštujem njegov lik i delo, kako se to kaže. I verujte mi, umeđu vremenu dok sam njega kontaktirala, pokušala sam da dobijem i Trumpa i ne znam kako se tačno zove, ovaj vlasnik TikToka iz Kine, da vidimo će ga ukidati i svi su mi se javili i sve smo dogovorili, a ovog današnjeg našeg, vašeg gosta jedva. Tako da, ako ovo sada propustimo, ne znam kada će biti ponovo. Čedo Jovanović, zdravo. Da, dobar dan. Da. Najavili se me kao Peter Red 96. godine. On je te godine dobio Pulitzerovu nagradu, a poznat je po intervjuu i izveštavanju iz Bagdada tokom bombardovanja 91. Tražio me po Beogradu mesec dana. Čedo, ne najavljuj nikakva bombardovanja, molim te, ali sve ovo što sam rekla je istina, jer ako sada da ne pričam ovde ljudima kad smo se prvi put dogovorili, ali da ti kažem nešto, i ja da izgledam tako ko ti, ja bi glumila traženu robu, ti ne moraš da glumiš. Ja samo ne uspevam da u život unesem neku rutinu i dokolicu, ali ne zato što to ne želim, mada nikad nisam to živeo, pa ne znam ni da li bih mogao, prosto sve je tako haotično oko mene i zapravo mene nosi život, a ne ja njega. Pa i ja bih te samo zamolila da se ne menjaš, jer, znaš šta, to bi, ja mislim, teže palo ljudima oko tebe, jer ja mislim da bi onda doveo veliki broj ljudi u haos, a ovako ovo je super. Pa i kad bih teo, a zaista ne želim, ja ne znam kako bih to posle svega uradio. Takav sam kakav sam i ja taj krst svoj nosim, nemam problem sa tim, a već imam dovoljno kilometraže da nekako i svoje najveće kritičare i protivnike tim svojim životom lomim, pa i oni pokazuju neki respekt. Nedavno su mi rekli ljudi, kaže, bio je Šešelj u emisiji, kaže, i bio je pravi Šešelj, osim, kaže, kad si ti bio tema, kaže, rekao samo jednu rečenicu, Čeda je druga priča i niste vi vredni toga. Pa eto, jel vidiš šta ti radiš, teraš me u situaciju da i Vojislavu Šešelju aplaudiram. Eto, Čedo. Kažem, kad Jelena onako hoće da, kad se svađa sa mnom, kaže, ostavi me na miru, ti si Slobu odveo u Hag, a on je sa tobom hteo da pije kafu. Dobro, hvala Bogu, onda pa ne pijemo kafu, nego razgovaramo online i s obzirom da si ti već dao laganu uvertiru za sve ono o čemu ćemo te pričati, ali pre svega, pošto se poznajemo dugi niz godina, kako si? Kako je porodica? Kako su deca koja su otišla iz gnezda u daleki svet? Iskreno da ti kažem, nikad nisam živeo u takvom limbu kao što je ovo sada. Uvek je bilo komplikovano, ali nekako postojao, uslovno rečeno, taj neki front i znao sam šta sa koje strane mogu da očekujem. Ovako sada su mi se izmešali i moj neki lični život, ja sam sa sobom i moj porodični život, moja politika, moja egzistencija, eto to stanje u kom se nalazi čitava zemlja, na kraju i svet, jer ja ne mogu da budem nezainteresovan za sve ono što se danas dešava oko nas, iako mi je stalno po bolnicama kad mi mere pritisak lekari kažu nemoj da se nerviraš zbog onog što se desilo, to je prošlo, ne možeš da promeniš, nemoj da se nerviraš zbog onog što se dešava mimo tvoje volje, jer na to ne možeš da utičeš. A mene sve to onako udara i osjećam se kao onaj izbušeni džak za udaranje u nekom B filmu u kome se pojavi Stallone i svega toga na kraju nastane legenda o Rockiju, eto. Čedo, znamo sad neke daleke 96. 7. Kolarčeva, blokada, protesti i ja mislim da je to trenutak kada se, s obzirom da ne znam koliko ljudi znam da si ti završio dramaturgiju i da si po vokaciji dramaturg, ja mislim da je to moment kad je tvoj život postao drama. Od bedža Čedo, ženi me,
i od stotine hiljada ljudi koji su u tom trenutku videli jednog mladog progresivnog čoveka koji želi napred i Čeda Jovanović danas. Ono što ja znam, a možda će me u komentarima slušaoci i gledaoci ovog podcasta demantovati, ono što si pričao pre 20 godina ti pričaš i sada. Samo možeš li mi pojasniti šta se događa sa svim tim demokratama koji su otišli, otpali, presvukli se, promenili dres, zastave, jer po imenima možemo sad nabrojati mnogo njih koji su u tom trenutku bili pod zastavom te neke demokratske stranke. Ti si bio najmlađi političar u jednom trenutku na poziciji koju si obavljao. Tu su bili i tvoj imenjak Čeda i Beba Popović i mnogi. Imam utisak da si ostao sam. Pa jesam ostao sam. To mi je, nedavno razgovarali smo, pozvao me da me pita kako sam, jer je čuo da sam operisan. To mi je rekao i Vučić, ali ne s idejom pređi na moju stranu, nego sa jednom vrstom, verovali ne, rezignacije u ovo vreme u kojem živimo, pa čak i u ljude koji nas okružuju, ali ja to sve razumem kao neki put i to je moj život. Konačno, ja sam i u Kolarčevoj bio sam. Izveo sam studente naspram kordona, a profesori sa univerziteta su me optuživali da se ponašam kao oficir koji komanduje studentima kao da su oni moja vojska i smatrali su da je suludo krenuti kordonom na policijski kordon, a ja sam pokušavao da im objasnim onako najiskrenije, momački, eto, kao rođeni Beograđanin, da ne može neko da stoji više u mom gradu na ulici od mene, a da od toga zavisi moja sudbina. Prve noći nas je ostalo svega 20-ak, a pošlo nas je oko 10.000. Kada je kordon krenuo na nas, ja sam skočio na neki taksi koji je ostao tu zaglavljen u gužvi i sa haube taksija izrecitovao deo pesme koju je Gavrilo Princip upisao u zidove Terezinova pred samu smrt. Tromo se vreme vuče i ničeg novog nema, danas sve kao juče, sutra se isto sprema. Posle pola sata u ulici bilo 100.000 ljudi. Znam, bila sam svedok, bila sam... 7 dana smo se tu, 7 dana smo se tu borili jedni protiv drugih, svako na svoj način. Oni pendrecima, a mi smenama, po jednoj smeni medicinski fakultet, studenti objašnjavaju policiji kako se odražava stajanje pod pancirom i tom teškom policijskom opremom na njihovu kičmu. Sa filozofskog objašnjavaju Aristotela, sa dramskog se odglumi neki komad. Na kraju smo pameću i iskrošću pobedili tu Miloševićevu silu, a policajci iz kordona, pre nego što ih je povukao, plakali su dok su gledali u nas. Tako da ništa u mom životu, kao u ostalom ni u životu svih nas, nije jednostavno i nije jednodimenzionalno. Eto, i u toj priči, zato sam ti pomenuo Vučića, koji ako otprilike, on samo konstatuje kao i ti da sam sam, a ja se sa tim ne slažem. Znam da mnogi u sebi misle ono što mislim i ja, ali da jednostavno nemamo svi istu snagu, nemamo svi iste motive, imamo drugačije obaveze i ovi moji izbori su surovi i teški za one kojima sam potreban, koji žive sa mnom, žive za mene. I često su mi, ne u porodici, ali često su mi prijatelji oko mene govorili, ej čoveče, pa stani, pa postoji još nešto osim tih tvojih ideja. I sad, to kad se opet zakuvalo oko Srebrenice, onda iz mene izbio taj neki bes svemu tome što sam rekao kao svoj komentar, pa me ljudi gledaju i kažu, pa čekaj, opet ideš bez obezbeđenja. Ja rekao, od toga što pričam ne može niko da me sačuva.
Eto. Čedo, I jutros, spremajući se, onako, drugaru mi je pozvalo, pa sam ga odvezao do bolnice, ali budim se rano, kao i svaki matorac. To mi i Anđelija kaže, samo je ona praktično ostala ovde, svi drugi su po školama, napolju. Uhvati malo programa na televiziji, na Pinku, i onda kaže mi, dobar je ovaj moj jadni narod s obzirom na sve ono što mu rade i na šta je osuđen. Vidi, I dalje ne dižem dalje ruke od Srba, neću to da uradim, baš zbog onih najgorih među nama, i dalje verujem u taj neki život koji najbolje simbolizuje, ne znam, Sarajevo ili Bosna, Mostar, birajte koji Čedo, god kada sam hoćete rekla da adresu. si ostao sam, ja ne mislim da je to gubitak. Ja u današnje vreme čak to doživljavam kao pobedu. Jer kada pogledamo tamo gde je masa, ja ne želim tu da pripadam. Spomenuo si Srebrenicu, mislila sam da dam neki drugu vrstu uvoda, ali evo, hajmo, s tobom je jako jednostavno razgovarati, jer ti na pitanje odgovaraš direktno, tako da ti se mogu i postavljati direktna pitanja. Na osnovu poslednjih par tvojih intervjua rekao si da rezolucija o Srebrenici je sramotna jer stavlja na temu na kompletan srpski narod. I apsolutno se slažem sa tobom i ne mislim da tvoja deca, da ja treba da nosim tu anatemu, ali u čemu je problem i dokle više mi, Srbi, imamo problem da istinu nazovemo pravim rečima. Ako mi snimimo još jedan boj na Kosovu, ispašće da smo pobedili, koliko smo ga puta snimili. Mi smo imali toliko revolucija koje nisu iznedrile lidere. Mi smo imali revolucije koje su se ispostavile da su iznedrile ratne profitere, gradske profitere, dupe uvlakače, nove stranke, nove partijske knjižice, nove ljude sa skupim automobilima i jeftinim ženama u jeftinim lokalima i gomilu kvadrature. Zato te sada pitam, kada pričamo o Srebrenici, ti znaš raspoloženje u Bosni i Hercegovini. Ja živim 7 godina u Sarajevu i ja znam jedno i nadam se da ćeš se u tome složiti sa mnom, da je Beograd doživeo ono što su doživele Sarajlije za 4 godine opsade i 3000 granata svakoga dana. I kada ti 4 godine u 21. veku živiš u najkatastrofalnijoj opsadi koja se ikada desila u nazovi savremenom ratovanju, jer ja ne mogu da nazovem ratovanje kada su ljude koji su gledali nedeljno popodne zadesila granata u dvorištu umesto komšije, i ti ljudi ovde još uvek imaju ljubavi, još uvek imaju oprosta. Zašto im to radimo? Zašto to radimo sebi? Srbi su častan i pošten narod, Srbin je domaćin, Srbin je onaj deda Mile kod koga ti ideš, koji te resetuje kao i mnoge naše prijatelje. Zašto to dozvoljavamo? Molim te, reci mi. Pa, moramo da nađemo uzrok svega toga. A uzrok je u slabostima društva i u nemoći i nespremnosti politike da se sa tim slabostima suoči. Mi smo imali zemlju koja po svemu izgleda fantastično kada je poredimo sa ovima u kojima danas živimo. A najmanje mislim na granice, na more, na planine, mislim na nivo obrazovanja, zdravstvene zaštite, odnose u društvu, neke standarde, kulture. Znate, ja sam odrastao uz Kino oko, uz Petkom u 22, odrastao sam Zucu Marković. Jeste, uz najbolji rock and roll u Evropi i na svetu, to je bio taj novi talac. Uz New Primitives, uz Sidrana i Kusturicu, uz Kenovića, uz festival u Puli, uz Bitev, Gitarijadu u Zaječaru, uz fantastičnu Jahrunu. Imali lepšeg skijaškog centra u Evropi od
Jahorine Ne znam, i 84. godine svet rekao... Nađi mi danas jedan tako veliki grad blizu tako fantastičnih skijaških terena, takav melting pot, mešavinu kultura, religija, nacija. To izgleda nezamislivo iz ove naše današnje perspektive. Zašto se sve srušilo? Generacije koje su to stvorile, one nisu dobile, njih nisu nasledile generacije koje bi bile kadre da to čuvaju i da to dalje afirmišu. Raspala se zemlja u spletu komplikovanih međunarodnih okolnosti, vrlo surovih, brutalnih, kao što su brutalne i ove današnje. Oni koji su došli nisu imali senzibilitet prvo da razumeju ljude naspram sebe, a tu mislim, to je ono što zameram svom narodu i liderima. Milošević nije razumeo šta se desilo u drugoj polovini 80. godina. On nije mogao da razume prirodnu potrebu Slovenije ili Hrvatske da i same budu države kao što je to postala Srbija 150 godina pre toga. Nije mogao da razume takvu potrebu Crne Gore ili Makedonije. U Bosni je balvanima umesto pameću gradio neki integritet. I to se sve zajedno završilo u tom haosu i lomu koji ne može niko razuman da prihvati i to ne može ni danas da se racionalizuje. Čedo, ja ne znam ko može, koji je to argument koji može da učini prihvatljivo ubistvo 1600 dece u Sarajevu? Pa da ti kažem nešto, mi imamo jedan problem pošto se to konstantno prebrojava i ja ću ti reći da ovde i dalje postoji stav da su se ovi ljudi sami ubijali i sami granatirali, da Srebrenica ne postoji, da su to izmišljene cifre, da su leševi uvezeni iz Pakistana. To je istina i pričam ti ono što, evo ovaj podcast je pre tebe u gostima imao Seju Seksona, ja ću ti reći da na jednu legendu Jurok scene i nekog ko je stvorio zabranjeno pušenje i koji je zajedno sa Neletom Karajlićem bio deo svih naših života, ja nisam dobila ni jedan jedini pozitivan komentar. Ne treba ni da te čudi, to ne treba ni da te čudi, niti ne misli da si zbog toga razočaran. Ne, daleko od toga. Ovo je takvo vreme, ljudi su užasni prema sebi, ljudi su užasni prema svojoj deci, prema svojim prijateljima, prema svom narodu. Ima li većeg zločina od onog što sada Srbi sami sebi rade? Pa ja mislim da nema. Ima li veće bruke od onog banjalučkog mitinga pre 2 ili 3 nedelje, kada izlazi egzalterom, ja ne znam ko je taj čovek. I kritiku Evropske unije, o kojoj mnogo toga mi Evropskoj uniji možemo da zamerimo, imamo pravo da zamerimo, kao slobodni, pametni ljudi sa integritetom, mi nismo dužni pred propustima, slabostima, greškama da se povlačimo. Ali svesti kritiku Evropske unije na kaza, rakije i pečenicu, na roditelja 1 i roditelja 2 dok ti iza leđa stoji Ana Brnabić. Na ono podvriskivanje. Dobro, ali znaš šta me interesuje? To više za koridu, ono na grmeću. Nije. A ne da to bude politički odgovor srpskog naroda u Bosni na rezoluciju koje su usvojene u naciji. Ali to prolazi. Ja te pitam, evo čekaj. Ja kažem samo jedno, ono što sam siguran, da će na kraju najveću žrtvu za sve to što smo učinili i što danas činimo, da će podneti sam srpski narod. Koliko god to teško bilo poverovati. Naći Bosna neki svoj put. I naći ti preživjeli Srebreničani neki svoj put. Mir teško, ali će otići. Šta ćemo mi kad ostanemo sami sa sobom? A jedino što znamo to je da kidamo vratove i da režimo jedni na drugi. Ali vidi, mene interesuje jedno, zašto nam toliko treba? Od jednog Gazimestana, gde je Milošević skupio 1.200.000, kažu brojke, opet smo došli u situaciju da smo skinuli sliku dede i slave sa zida i okačili nekog političara,
Razvojni put Bore Šnajdera nam je pokazao da od tog Gazimestana taj isti otac nacije završio ispod kruške u dvorištu u Požarevcu, kao što se sahranjuju kućni ljubimci. To smo opet uradili mi. Zato što društvo koje je zatrovano mora da se leči. A zašto mi svaki put moramo da imamo period od 30 godina, da shvatimo da nešto što je bolesno moramo da odmah lečimo, da ne čekamo da samo otpadne? Zato što prvo, nemamo političari i političke elite koji su sposobne to da urade, nemamo društvenu elitu, nemamo naučnu, kulturnu, sportsku, versku. Jel može u Srbiji, u Srbiji dozvoljeno? Dok mi razgovaramo sada se sve te elite okupljaju gde? U Donjoj Gradini. Koji toliko poštuju da su natandrčili na one tarabe. Onako jadno, kaže, 700.000. Piše broj 700.000, pa ispod toga Srbi, Serbs. Pa onda stavili romski točak, Davidovu zvezdu i krst. Jer mi na svoj teritoriji oplakujemo jasenovačke žrtve. Ne pred spomenikom jasenovačkim žrtvama. Jer je to, ne znam, u nekoj drugoj državi. I mi danas tu Gradinu koristimo kao pogonsko gorivo za svoje ludilo. Pa će sad tamo izaći neko i reći, evo mi koji smo ovde poklani, nama podvaljuju genocid. A nije to odgovor. Nego mi koji smo ovde poklani, svojom nemoći, gluposti, dozvolili smo da neki među nama budu kao oni koji su ovo ovde napravili. I to je jedina istina. A ja se zovem po čoveku, Čedomiru Krnjajiću, najboljem prijatelju moje majke, čiju su porodicu, uključujući njega, ustaše bacile u bunar, u Gunjevcima kraj Dubice. Moj deda je... A u crkvi koju su podigli moji preci, ubijeno je, mislim, zaklano je 200 ljudi. Moja majka sa mesec dana, sa svojom majkom, mojom bakom, sestrom i bratom od 2,5 godine kog su prestukli ženske kaljine, oni su razdvojeni, poslati u Jasenovac, a deda sa 2 sina na Staro sajmište ovde u Beogradu, gde je ubijen sa starijim sinom, mlađi iskočio iz voza i završio na kraju kao major Jugoslovenske vojske, član Centralnog komiteta SKOJ-a Bosne i Hercegovine, komandant radne akcije Brčko Banovići, koji umro u mojoj tetki u krilu jeli, govoreći bežite od politike, politika je kurva. A za mene kažu da sam njegova kopija. A moja majka, ona je živa zato što je baka skočila na ušću Une u Savu, eto tamo gde se oni danas sastaju, držeći je u naručju, pregazila plitku reku polovinom jula meseca, dok su po njima pucali i njoj metak otkinuo list na nozi. Pa onda sa mojom majkom, sa sinom od 2,5 godine i ćerkom od 9 godina otišla u šumu, iskopala zemunicu i ostala u prosari do septembra 45. Kad se vratila u svoje mesto, koje je napustila, 3 kuće su imali tamo, velika i čuvena porodica Mršić, ništa od toga nije ostalo, i na Bunjištu, kako se tamo zovu temelje srušene kuće, pronašli poludivljeg dečaka Čedomira Krnjajića. Moja majka od promrzlina nepokretna, Čedomir je nosio do 52. godine na leđima, u pucare u školu i vraćao nazad. Odrastao sa njima u kući. Kad je država malo stasala, poslali su je u Zagrebu da je operisana, iz Zagreba je poslali u Kraljevicu u dom za decu koje je potrebna rehabilitacija. Iz Kraljevice je došla u Beograd na fakultet, upoznala moga oca, udala se i gušila u suzama 91. godine kad je počeo rat, a ja u ratu završio kao vojnik. A Čedomir Krnjajić, direktor Privredne banke Sarajevo, doživi da ga pozovu 92. da bude šef kriznog štaba u Prijedoru, gde Bošnjaci moraju da nose belu traku na rukavu zajedno sa ono malo Hrvata što je tamo bilo, gde su pobili više od 3.000 ljudi. Pa im onda Čedomir kaže, kako mogu ja sa vama kad ste vi isti kao oni što su me u bunar bacili? A onda oni kažu, imaš sina, a ima sina Sašu, koji je studirao pravo u Zagrebu, pa pobegao iz Zagreba, jer su tako bežali svi, s jedne na drugu stranu. Kaže, oduše momci na koridor, on kaže, dobro, ode kući, uzme Sašu, ženu za ruku, mlađeg sina, pa se vrati nazad i kaže, Saša, ja sam ti život dao, ali ja nemam srca da ti obraz oduzmem. Kaže, oni od mene traže da ja budem sa njima, onakvi su kakvi su u bunar bacali, ili ćeš ti na koridor. Ljubim te, sine, idi sa svojom generacijom. Otišao je na koridor i ostao do januara
96. godine. Na sahranu majke ga nisu pustili. A Čedomir Knjajić je umro 2012. Ostavio za sobom knjigu, a ja se zovem po njemu. I sada ja sam izdajnik. Čedo? Nisam izdajnik, nego u meni je krv, eto te nesreće tamo. Ja pamtim kad je narod išao u tu gradinu, pod onu nesrećnu Topolu, kad padne voda, pa onda kopaju po onoj obali i traže kosti. Pa kad neko nađe kost, odnese kući i kaže našao sam brata, našao sam majku, stavi krst i od tada ima gde da ode da zapali sveću. Eto, i onda gde smo danas završili? Da mi branimo, da mi na kostima tih ljudi branimo bandu jednu. Bandu koja je pobila, poklala sve što je stigla i dohvatila. Pijana i luda od besa. Oni su tako branili 3.500 nesrećnika pobijenih od 92. do 95. godine. Srba, mislim. Nisu. Su tako kravice branili? Nisu. Tako su samo pokazali ono što pametan čovek ili čovek koji nije iskvaren životom, ovakvim kakvim mi živimo danas, zna. A to je da se ljudi dele na dobre i loše. Na dobre i na loše. I da ne možeš, brate, ako si koljač i bitanga, ne možeš da budeš moj. Ne možeš da si, ne znam kakav Mladić i Karadžić. Nisi, brate moj. A u čemu je problem? Ništa da imam. Kao što si ti sada imenom i prezimenom. Hajmo jednom imena. Nemojmo, šta treba da se dogodi? Znači, ja jesam Srpkinja, ali ja nisam Karadžić. Ja nisam Ratko Mladić, a mi u Beogradu u centru imamo grafit Ratka Mladića, imamo ženu koja ga je gađala jajima i koja je kažnjena. Mi ovde u Bosni i Hercegovini problem je što je u Sarajevu ulica Vuka Karadžića zamenjena, ali nije problem što je ulica Arkanovih četnika u sred, ne znam, Bijeljine ili više gde. Koji je problem ovde? Mi nemamo jedan jedini problem dok ne kaže se istina, a istinu nose imena. Kao što si sada ti naveo neku svoju porodičnu genezu. Ja neću da budem taoc Aleksandra Vučića i Milorada Dodika. Ja ne želim. Milorad Dodik je procenjen od strane Amerikanaca na 3,1 milijarde dolara. Republika Srpska radi 50% u federaciji za platu od 1000 maraka. I onda ti će isti reći on je u pravu, pa onda ga udomite, uradite nešto, ne znam šta. Razgovarao sam sa prijateljem Englezom. On je vrlo upućen u političke prilike, bavio se regionom godinama. I onda on gleda sve ovo i kaže ja ne mogu da verujem da ti nećeš da kažeš da je Dodik najveći saveznik svih onih koji ne žele ništa dobro srpskom narodu. I da je zapravo na istom onom tenku na kom je bio kada je došao na vlast tamo 97. ili 8. godine. Eto, kad ga pominješ, ne znaš šta o njemu da ti kažem. Da li više brani svoju kožu, zbog svega onog što je uradio, da li više završava posao za one koji mu tu kožu čuvaju, to su Rusi, ili pravi tako haos. Valjao mu je Schmidt u onoj izbornoj noći 22. godine kada je rekao baš me briga kako vi glasate, ja ću vam napraviti vladu ustaša i četnika i oni koji hoće da uđu u taj aranžman, to je bila nesrećna ta sarajevska šestorka. I slušam vašeg ministra spoljnih poslova i samo mi nešto nije jasno. Čoveče, ti si u koaliciji sa tim ljudima. Donosite rezoluciju na East Riveru, protiv koje se tvoji koalicijni partneri bore. Pa šta još treba da se desi pa da ne bude tvoj koalicijni partner? Pa verovatno da se zavade oko tala. To je sad onda se vraćamo u tu politiku i to sve onda zajedno nema nikakvog smisla, jer ja kad odem u Mostar, zato sam se i borio 20. godine za tu koaliciju SDA i Demokratskog fronta i svih oni koji su pristali u Mostaru da idu na izbore zajedno, jer sam smatrao da u Mostaru mora da pobedi Bosna i da ideja Bosne zapravo jedino što može da vrati život, smisao i neki mir u perspektivi. A onda smo imali šta? Da na prevaru jedan jedini srpski odbornik u gradskoj skupštini Mostara okrene leđa Bosni
i uradi ono što su oni tako dobro radili 90-ih. Dogovori se, pruži podršku HDZ-u u trenutku u kojem je centralna Mostarska ulica, u kom se zove po imenu Mileta Budaka. Ono koji je rekao trećinu pobiti, trećinu pokrstiti, trećinu poterati. I sad, koga tu zajebava? Koga tu zajebava? Ajde sad, pošto ovako, to je podcast, pa da govorimo na srpskom. Naravno. Kako se to govori? Tucaju narodu mozak. I sad izvode ih na mitinge, izvešće ih u Gradinu. Šta ste vi učinili da taj narod bude bezbedan, da taj narod bude siguran? Više Srba iz Republike Srpske ima u Novom Sadu nego u Republici Srpskoj, verujte mi, to je paradoks. Tamo živi samo onaj ko nema gde da ode. Ostadoše roditelji, babe i dede, nema ko porez da plati. Ali okej, zato imamo lidere bandoglave koji do Sarajeva dođu sa gađenjem. Pa to Sarajevo u koje one dolaze sa gađenjem, to je i srpsko Sarajevo. To je grad kakvog nema u Evropi. Jer u Evropi u 200 metara ulice ili Sarajevske čaršije nigde drugde ne možeš da nađeš i staru crkvu, i katedralu, i džamiju, i sinagogu. To je Sarajevo koga se oni danas gade. A šta biraju kao alternativu? To što je alternativa, to ne postoji. To je samo jedno foliranje, laganje, pujdanje i ako mogu da se ogrebu o neku nesreću. Pa tako, nažalost, pošto smo tako živeli, imamo takva nam je sudbina, uvek ima dovoljno kostiju za koje možda se uhvatiš i onako da zajaučeš nad njima, da se ne bi videlo i čulo šta zapravo radiš. I ajde ti sad budi protiv njega u Gradini, pa ti si kao oni što su tu Gradinu napravili onda. Ja na to ne pristajem. A sve to što ima veze sa Srebrenicom, dobro je što se to desilo. To je dobro što se desilo, neka pukne čir, da bar znamo ko smo i šta smo. Jer 95. i 6. godine koje ti pominješ, mogli smo da kažemo, pa mi nismo znali. Mada šta ima da znaš i ne znaš kad ih vidiš onake bradate i odvratne po Beogradu, u uniformama, možda misliš kakvi su tamo odakle su došli, ali u redu. Nismo znali. Pa sad znamo. Imaš ceo svet i naspred sveta imaš šta. I šta je sada drugačije kad sve znamo? Ko te pita? Ali... Ko te pita, Vučić će ti reći ne mogu da krvarim na Kosovu, ne mogu i Republici Srpskoj, ne mogu da dajem Kosovu, da dajem Republiku Srpsku. Kakvo Kosovo? O čemu mi pričamo? Dokle više priča o Kosovu? Kosovo ima granicu, ima pasoš, Kosovo je država. Ja ako prodam stan i dođem posle 20 godina u taj stan i kažem ovo je moj dnevni boravak. Tanja, politika nije racionalna. Politika su utisci. I sve to što ti kažeš je racionalno. Evo, vozi se kolima kroz Srbiju 6 meseci sa kosovskim tablicama i ništa se ne dešava. 11 godina drame. Mi smo pre 11 godina potpisali sporazum koji 11 godina nismo hteli da primenim. Sa temperaturom 39 išao sam u Prištinu da se dogovoram sa Kurtijem kad je poslao Rosu na Jarinje i Brnjak, insistirajući na reciprocitetu i zaustavio saobraćaj iz Srbije ka Kosovu. Zbog toga što mi nismo poštovali sporazum koji je još Tadić potpisao svoje vreme. Jel nam se nešto desilo u ovoj zemlji? Ništa, ljudi putuju putevima, konačno su im rešili neku muku, ne moraju da idu kroz Bestrage i Jadranskom magistralom, da se putucaju ko zna kuda, idu kroz našu zemlju, pazare u našim pumpama, sipaju naše gorivo, ko hoće prespava u hotelu, leče s našim bolnicama, sve je normalno. Ali politika je nešto drugo. Politika su utisci, te utiske formira emocija, a ne pamet. Da ima tu i zrno pameti, ništa od toga se ne bi desilo, ali nažalost to je tako. I u ostalom, ja sam doživeo da Srbi iz Banjske kažu glasat ćemo da će glasati za mene, a ne za nekog drugog. Gde nas vodi Aleksandar? Ja mislim da njega vuče ta fatalna sila koju Srbiju odvukla ovako daleko u nered i u haos. Da on više nije čovek koji kontroliše događaje. Apsolutno to ne kontroliše. Ni na kakav način nije on mogao da utiče na sukob Rusije i Ukrajine, koji je radikalizovao odnos Srbije sa Zapadom i situaciju u našem samom društvu. Mi apsolutno zavisimo od Rusije po pitanju Kosova. Hajde, nađite mi nekog političara u Srbiji osim mene koji će reći da je Kosovo nezavisno, da Kosovo treba priznati, ponuditi neki racionalan plan za sve to. A ja vam govorim što sam rekao pre 24 godine, ne sada. I Srbija još nije prošla taj test realnosti. I doživio sam da mi kaže patrijarh Irinej, slušaj, Čedomire, neka bude kako kažeš, ali samo da ja umrem. Sve je tačno što kažeš, ali samo da ja umrem.
a nema razumnog intelektualca u Srbiji ili političara koji neće reći gde ne bi bila pamet da prihvatimo to što si tada govorio. A govorio sam da Srbija treba da bude prva zemlja koja će priznati nezavisnost Kosova, da je očigledno da nemamo političke, ekonomske, bezbednosne, socijalne mehanizme, da na neki način apsorbujemo tu komplikovanu etničku situaciju, da su Albanci narod koji u procesu ko su mi bili pre 200 godina, Slovenci i Hrvati pre 30, Bošnjaci isto tako. Pa šta da rade? Šta da rade ljudi u Bosni? Raspada se Jugoslavija, da budu Jugosloveni. Šta da budu oni? Odošli Srbi na svoju stranu, Hrvati na svoju, Slovenci, svi ošli. Šta oni da budu? Muslimani. Šta je musliman? Šta je musliman? Kažu narodnost. Šta je to? Joj, nemoj ovaj. Pa imaju ljudi potrebu da to je toliko logično, to je etnogeneza. Čedo, To je nešto molim te. I umjesto da pomogneš narodu i da kažeš razumem te i pomoći ću ti i razumem tvoju potrebu da imaš svoju državu, ja sam svoju pravio u krvi pre 200 godina. Hajde se dogovorimo kako da vam pomognu Slovenci, da vidite da evo vam napravite svoju državu, pa ćete kada budete imati možda shvatili da nije to sve na svetu, da možda postoji nešto bolje od toga. Neki savez naših država, neka slobodna trgovina, zajednička kultura, sport. Možda. Mi smo umjesto toga pobegli u jednu krajnosti. Mi ne razumemo sve to kod nas. Ne razumemo potrebu Albanaca da urade ono što su mi uradili 804. Oni žive rasuti u Makedoniji, Severnoj Grčkoj, u Srbiji, u Crnoj Gori, u Albaniji. U redu, desi neki proces, a tu idu neko, daj da, ako zavisimo toliko od njih u tom miru koji nam je potreba, pa daj da sa njima onda napravimo dogovor u miru. Hajde Kosovo bude država Srba i Albanaca koji tamo žive. Ko hoće albansku državu, nek ide u Albaniju, ko hoće srpsku, nek dođe u Beograd. Kosovo, država Srba i Albanaca koji tamo žive. Zašto na principu konsenzusa, nema preglasavanja oko ključnih pitanja, konstitutivnosti, granice Kosova garantuju zemlje susedi. Zazvrat Evropo, nemoj da se foliraš, nego sve nas primi u paketu u Evropsku uniju. Daj nam novac koji ćeš potrošiti raščišćavajući ruševine i lečeći sakate po svojim bolnicama, do kojih ćemo stići ako to ne uradiš sada kroz neki glupi rat. To smo sve propustili da uradimo. I sad kad je svet otišao do đavola, kad tenkovi gaze onaj narod u Gazi, 20.000 dece ubijeno za 6 meseci, nikom ništa. Kako to veze ima, sinoć je bila Eurovizija? Bio Eurosong, bilo super. Sjajno. Sve okej, ko te pita? Nebitno. Ništa, svet je brutalizovan i fragmentizuje se. I no hard feeling. I onda neko misli da može da jajari po Bosni ili po Srbiji, može đavola. Ali može, Čedo. Vidi, ako su mnogo pametniji ljudi, makar od mene, rekli da za pročišćenje jedne nacije je potrebno 50 godina. Znači, to je minimum 2 ili 3 generacije. Ja ne vidim nadu. Kod nas je kontrarevolucija. Ja ne vidim da se... Kod nas je, ja vidim rapidno da mi idemo unazad. Izvini, znači, ja danas imam moju zemlju, moju Srbiju. I mene predstavlja Jovana Jeremić za najsvetiji dan Uskrs, koja slavi uz jutarnji program najgledanije televizije Pink, koju gledaju svi i to nikome nije zasmetalo da se taj najsvetiji srpski praznik, gde smo mi svi vernici, slavi kao u kupleraju sa kupanjem u bazenu. Ne mogu da kažem Laza Lazarević, jer ne želim da vređam ljude koji su na vreme shvatili da su bolesni i tražili su pomoć. Ono mi liči na parove, na zadrugu, mi živimo reality na otvorenom, ali nemamo terapiju. Pa taj poraz etike i morala. Ok, ko drži Jovanu Jeremić? Drži Željko Mitrović. Dobro, ko drži Željka Mitrovića? Željka Mitrovića delimično drži Vučić, ali ni to više nije u njegovoj kontroli. Okay. Ono što Vučić može da uradi, znaš šta je to što on uradi? Zabrani svojima da idu tog jutra kod Jovane Jeremić. Eto, to je njegov maksimum, što je meni smešno, ali je to tako. Okay. A Željko Mitrović za to vreme surfuje po kananu. Ok, znači ako ja dobro shvatam. Znači imamo Brnabićku koja može da se uda i može da usvoji dete, jer je ona Ana Brnabić u SNS-uje, a ostala populacija ljudi, znači iz LGBT populacije, to ne može da uradi jer za njih taj zakon ne postoji.
Onda imamo Mitrovićevog sina koji može da ubije devojčicu na pešačkom prelazu, ali da ne odgovara. Onda imamo Mitrovićevu devojku koja je na volšeban način preminula u hotelskoj sobi u Hajatu, pa onda i masu tih stvari. Znači, koliko ja, ako dobro razumem, pošto imam neke planove za koje se odgovara do 20 godina, ako bi mogo da mi središ tu pristupnicu SNS-u pa da odradim te neke stvari, možda bude ministar na Madagaskaru. Sve što pominješ je samo posljedica tog mutiranog društva u kojem mi živimo i u kojem si najluđi zapravo kada si kada si normalan, ti si najveći ludak tu u čitavom tom krugu koji ti pominješ. Ja se od uvek trudio da razumem nekog ko je naspram mene. I onda sve to gledam, ja to ne mogu da racionalizujem više. Ja ne mogu da, to što možeš da vidiš u tim programima koje ti pominješ, to niko normalan ne može da razume i to je jedna vrsta onako urnisanja ove zemlje i svakog normalnog u njoj, jer je to ambijent u kojem se formiraju neka mišljenja, to je sistem vrednosti u kojem žive ljudi i na osnovu tog sistema vrednosti oni donose svoje sudove o svakodnevici i svemu onome što žive. Znači, sinoć si imala film na Pinku u prime time-u, sve o Srebrenici. Sjajno. I jedna od ključnih teza je bila, pa kad niko ne kaže da su Nemci izvršili holokaust, nego nacisti. Ne znam. Niko ne kaže da su Albanci pobili Srbe na Kosovu, nego su ih pobili balisti, da su oni bili saradnici nemačkih okupatora. Niko ne kaže da su Hrvati pobili Srbe u Jasenovcu, nego su ih pobile Ustaše. A eto, za nas kažu da su Srbi pobili ne pominje. Znači, to a priori nije tačno. Srbe niko u toj rezoluciji ne pominje. Ali je naša potreba valjda da mi znamo ko je to uradio i da se distanciramo od njega. Da su mi to uradili, nikad se ova pitanja ne bi postavila. Ali imamo mi Vili Branta. Ne bi postavila. Ali mene interesuje kako su mi stigli do toga da podržimo Mileta Budaka u Mostaru, a ne Aleksu Šantića. Ali imamo mi Vili Branta koji će reći imena. Otišli iz Sarajeva i iz Mostara da bi živjeli u brdima, u nečemu što se zove Republika Šumska, da bi se tamo deca rađala i živela koliko im treba dotle da odu, i da bi bili taoci tog političkog ludila kojem prisustvujemo sada, gde im ništa nije sveto. Pa izvinite, ta Donja Gradina je i dalje Bosna i Hercegovina. Jel' tako? Tako je. Pa ja sam siguran da bi tamo otišli svi članovi predsjedništva. Da u predsjedništvu Bosne i Hercegovine nema onih koji su simpatizeri Ustaša i ubica iz Jasenovca. Da bi moj Komšić, da bi moj Željko otišao. Jesi mu još da bi otišao i drugi član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Siguran sam da bi otišli lideri, hajde tako kažem, sarajevskih partija. Neki od njih znam, otišli bi. Nije Bakir Izbegović, nije Ustaša. A ko ih je sprečio da ne odu? Zato što je to naš pir. To je pogonsko gorivo za ludilo. Nije to mesto gde treba da se pomirimo. Nije to mesto gde neko ja verujem da bi tamo otišli i Plenković i Milanović u sve gluposti kojih je prepuna dnevna politika. I umjesto da to bude hodočašće u ime mira i pomirenja, jer jedino na tome možemo da gradimo budućnost za našu decu. To postaje pogonsko gorivo za novo ludilo. Pogonsko gorivo za novo ludilo. Kakve veze imaju, ne znam, Krajišnici s onim što se desilo u Srebrenici? Kakve veze imaju oni mučenici iz Kravica s onim što se desilo u Srebrenici? Jedan poludeli general sa svojom poludelom bandom ušli u grad bez ispaljenog metka. Umro je Pelemiš, ali on je dok je bio živ to pričao. Jedan metak nisu ispalili. Nije im se ni išlo na Srebrenicu, nego je Mladić insistirao. Ni Krstić nije bio čak za to. Nego je Mladić insistirao u svom ludilu da su u Srebrenicu ulazi i oni kažu, pomogu, ušli smo 93. pa smo morali napolje. A onda kad su ušli, našli su par žena u zgradi opštine, u toj Srebrenici, Maloj Varošici, u onim brdima, u Gudurama. Našli par žena u zgradi opštine, nema vojske, nema nikog. Narod se povukao u Potočar ili otišao u šumu. On došao u Potočare, podelio bombone, dogovorio se general srpske vojske, garantovao
svima koji se predaju da će biti deportovani na teritoriju federacije, kaže ajde prvo da idu žene i deca, a onda uvatio i pobio sve što je tamo video. Pa čekajte, i sad je on moj. Nije moj. A zašto to niko ne I on nema veze sa onim mučenicima što su svoje kosti ostavili kao vojnici Republike Srpske u tom prokletom ratu ili sa onima koji su žrtve ludila sa druge strane, jer niko od toga nije bio imun. Ali ja nisam taj koji treba da leči Bosnu od nacionalizma Bošnjaka ili Hrvata. Nek se time bave oni koji su političari u Bosni. Ja sam taj koji treba da napravi razliku između ludila i nekog razuma. I mislim da to tako radim. Baš me briga ko je koje vere i iz kog je naroda. Nisi moj, ruke su ti krvave. I hoću to da kažem. I kad to kažem, kad si rekao, onda jesi mora da im objašnjavaš da je to Sartre. A dobro. Sad, to je Rade Konstantinović, razumeo, rekao Latiki Perović, a on kaže, on je novi Sartre. Kad sam rekao, ruke su mi prljave, savest mi je čista. Ali ja nisam sreo nikoga. Nikoga nisam sreo, njih ko mi nije rekao kad ostanemo sami u 4 oka da sam u pravu. A zašto u 4 oka? I to je meni poražavajuće. Bar da mi kažu budalo, sad sam te sreo, pa kaže sad ću glavu da ti otkinem, ja bi to razumeo. Nego kad mi kažu, znaš šta, u pravu si ili jebi ga, znaš, tako je to, desilo se, šta ćeš sad, ne možemo mi. Onda mi još gore, tek je to poraz. Gde je naša crkva? Ne znam, znaš zašto? Sve ovo... Gde je crkva da klekne i da moli za oprost, da govori o ljubavi, jer ja treba da govorim one rečenice iz kampanje Salem Selam, kad govorim na starogrčkom, na hebrejskom i na arapskom. Pa da kažem da smo svi iz istog potekli i da smo svi slični jedni drugima. Previše. Žao mi je što svaki put kad razgovaramo dođemo u ovaj stadion ogorčenosti, najrađe bi ćutala, ali mislim da svako ko je uman ne bi smeo da dozvoli da ćuti, a pogotovo vi čija se reč pika, kako se ovde kaže i čuje. Ali ja ne znam šta treba da se dogodi da mi izađemo iz tog cikličnog kruga ludila. Znaš, ja imam situaciju pre 30 godina gde kao Srpkinja moram da se stidim onih koji su ovde došli da ubijaju, pljačkaju, siluju, otimaju i sve ostalo. Pa onda kao dođeš u neke godine kada nema rata, ali onda imam Velju nevolju. Pa onda opet treba da objašnjavam da on jeste Srbin i on, jeste neke ljude samleo, ali znaš, nije to Srbija. Pa onda imam Jovanu Jeremić, pa onda opet treba da objašnjam, znate šta ljudi, nije to Srbija. Može li neko da se pojavi da predstavi moju zemlju, tvoju, našu, najlepšu na svetu sa najdivnijim domaćinima u svetlu onakvom kakvom zaslužuje? Jer ovo što nam se dešava je malo ko nas predstavlja. Imalo je Sarajevo divnog Vanju Jovanovića, sarajevskog protu. Nažalost, tako razboleo se i više nije u stanju da živi u Sarajevu. Došao je nedavno ovde u Beograd i imao je njegovu divnu ženu Oliveru. Ona je radila u toj međukonfesionalnoj komisiji za pomirenje tročlanoj. Oni su se bavili ženama, Bošnjakinjama, Hrvaticama, Srpkinjama. A Vanja Jovanović je bio sarajevski prota, ko bi bila crkva puna, narod je dolazio bez obzira na veru kada on drži službu u njoj, a kad ide kroz grad, svi su ga pozdravljali. Posle moždanog udara dok je ležao u bolnici, obišao ga Incko, ali ga obišao i Bakir Izetbegović i Dodik, svi. I kada ja sam ga upoznao, posle svega toga, tokom korone sam ga obišao sa čuvenim sarajevskim frizerom, Elvirom. Oni su drugari. Pozdravljamo. Obišao sam njega i njegova 3 sina i Oliveru, upoznao sam ih tada. Video jednog divnog čoveka, ali i kad pitate, jer ima ljudi. On je došao 96. 7. godine u Sarajevo, tek završio bogosloviju u Beogradu, inače je bio student kao i ja u vreme protesta. Odatle negde i postoji ta naša međusobna veza. Jedan divan čovek, poštovan od svakoga, koji je samo živeo normalno. Eto, time je plenio pažnju i osvajao srca ljudi i srušio sve barijere.
sve. Njega su lečili u vašem kliničkom centru, iako nije imao zdravstvenu knjižicu, jer su ga ti jurodljivi popovi onako jedva dočekali da ga penzionišu i ostave bez prihoda. Niko nije postavio pitanje, svima je bilo važno samo da preživi. I skupljali novac za njegovo lečenje u Banja Luci i u Sarajevu i lečili ga i pomagali svi. I kad pogledate tu galeriju ljudi koja kroz tu situaciju prošla, onda vam je ono ta Bosna koju ja volim, u koju verujem i koju se divim. Sad, kako ovo sve drugo zaustaviti? Jedino može se zaustaviti politički. I ja tu vidim neku svoju odgovornost. 4 godine sam u autu, ta korona me uništila, niko nije preuzeo tu moju ulogu u zemlji. Ima ljudi koji nešto govore, ali nema organizovane politike, nema stranke koja je vodila kampanje kao što je vodio LDP, nema snage koju je LDP znao da proizvede, da pronađe negde. A znate šta, ja sam na poslednji izbor izašao sa 170 odbora, a danas sve srpske opozicione stranke zajedno nemaju 100 na papiru. Čeda? I to su sada to je neka moja objektivna odgovornost što je to tako ispalo. I sad ja pokušavam nekako to da nađem odgovor na sve to, ali to ide jako teško i to traži vreme, a mi vremena nemamo. Šta bi ti rekao Zoran da je živ danas? On je jednom posumnjao u Srbiju i prihvatio je Ružičine molbe koja se rasplakala i rekla, to je bilo tamo 99. godine, posle ubistva Ćuruvije, kad smo jedva žive glave izvukli i onda živeli u izbeglištvu u Crnoj Gori 2 meseca u kući iz koje nismo smeli da izađemo. Ružica rekla da ne može više da ga gleda kako izlazi iz kuće, jer ne zna da li će se vratiti. Svaki put kad izađe, ona ima osjećaj da ga vidi poslednji put. Na kraju to je bilo tako, eto. I da ga moli da odemo za Nemačku, za Ameriku. Meni je govorila, ti si mlad, imaš 27 godina, život je pred tobom, snaći ćeš se, šta ćeš u tom haosu tamo. I Zoran u jednom trenutku pristao, ja nisam dao. I povukao sam njegovu ostavku i govorio da imamo obavezu prema zemlji, da ćemo uspeti. I na kraju se to i desilo. Ni on sam, ni ja, verujem mi niko drugi nije mogao da poveruje kako brzo, to 2000. u svega nekoliko meseci. Ali onda tako kad sedemo pa razgovaramo, on je znao nekad tako rezigrano da kaže, ma nema leka. Nema leka. A ja kao klinac, onda sam ja bio taj koji je uvek govorio, ma može. Tako smo došli u taj 12. mart, izašli iz njega. I evo, živimo i dalje u tom paklu. Ne znam, ne želim se ja previše daleko od toga, ali makar smo neke probleme mogli da rešimo. Pa da bar kažemo, znate šta, početi ćemo svoju kuću. Možda neće biti dovoljno novca u periodu naše vlasti, verovatno će biti džombi po putevima, možda će neki carinik onako propustiti auto ako mu staviš 100 evra u pasoš koji daješ, ali bar vlast neće štititi zločin i neće ceo narod žrtvovati zbog par ludaka. A to se sada dešava. Šta mi branimo u Ujedinjenim nacijama i od koga branimo i na kakav način, to sve zajedno, to je sve samo jedna dijagnoza, ništa više od toga. Sada više nisi klinac, kao što si bio kada si pričao sa Zoranom dok je bio živ. Ja da ti kažem, nisam. Ali hoću ovo da te pitam. Ali se osjećam, tek sad vidim koliko ne znam. Zato te i pitam, znači sada više nisi klinac, ubili su Zorana, ubili su tvog lidera, prijatelja, izručio si... Sad sam stariji od njega. Izručio si Slobu u Hag, pregurao si sve što si pregurao, prvi si došao i pružio ruku
ovom narodu ovde u Bosni i Hercegovini i uzeo njih u usta. Zastupaš neku Srbiju i ja bi stala po tvoju zastavu. Ali imam jedno pitanje. Hoćemo li mi doživeti to čemu se nadamo? Jer ovo ludilo u kome mi živimo, ne može niko da me ubedi da ne živimo u privatnim državama, da nama upravljaju narkokarteli, a da su političari njihovi izvršioci vlasti i da svaka politika vlada jednom jedinstvenom politikom, to je politika straha, jer mi živimo u strahu i u grču. Ćuti da ne bude gore. Ja to slušam od kad sam se rodila. Moj deda mi je pričao o Inforbirou. To jeste priča svakog života ovde. Ćuti može gore. Dobro, ja mislim da nemamo dalje. Ja mislim da je ovo dno i da sada jedino što može da se dogodi kada se ti dotakneš to dno da se odgurneš. Ako dna ima, ili ako ima stene na koju možda se osloniš, ako dole nije živo blato, a u našem slučaju je živo blato, nema stene. Nije stena ni crkva, nije stena ni Srpska akademija nauka i umetnosti, nije stena univerzitet, nije stena privreda. Ni to nije stena, ekonomija. Nauka, ne znam šta. Šta može da bude uporište ovog naroda da bi se on na nešto dočekao i onda krenuo da se vraća nekom redu. A šta se dogodilo sa našom čašću? To je u Republici Srpskoj umrla politika. Nema SDS-a, nema ničeg, to je smešno tamo što se dešava. A šta se to dogodilo sa našim ponosom, Čedo? Nekad su Srbe šta god mislili o njima, ali vodili Koljević, Aleksa Buha, ljudi impresivne profesionalne karijere, da nije bilo tog prokletog rata, njihove sudbine bi bile potpuno drugačije. A kakav je taj rat bio i šta su oni njemu misle, to je sudbina Koljevića možda najbolja paradigma svega. Čak i ta Biljana Plavšić je bila Fulbrightov stipendista, jedna vrlo obrazovana osoba. Ko su današnji lideri Srba u Bosni? Šta su oni? Ko su ti likovi koji se pojavljaju, govore, prete, čemu oni pričaju? Isto tako i ovde u Srbiji. Milošević je kad pio samo čivas i svirao je na klaviru u Dejtonu, svirao je Sinatru. A zamislite danas kako bi sve to izgledalo i kako izgleda ostalom to vidite. Ne moram da zamišljam, gledamo. Eto, pomenula se to. Naša stvarnost je taj program na Uskrs. Eto. Najveseliji praznik koji je stvarno divan. Ja ne znam, meni su celog jutra stizale čestitke iz Hrvatske, iz Bosne, sa svih strana. Slali mi ambasadori koji su davno otišli iz Beograda. Sa svima njima imam, čestitam ja njima Bajram, oni meni čestitaju Uskrs. To zvoni telefon 3 puta, mora da punim bateriju tog dana. A na TV-u čupam TV iz zida da deca nešto ne vidi. Misliš Hristo se rodi? Hristo se rodi, da, pa to. Joj, dobro, ja sam se samo plašila. A to vam je... Znaš šta sam? Uplašila sam se kad je Zorica ušla u bazen. To je posljedica onog Tadićevog izvini sa greškom u Sarajevu. To je kad se izvini ratnim zločincima. To je kad učiš napamet tekst. Pa ili u srcu to imaš ili nemaš. Ti govori se ne pišu. Seća se to, nedavno je umro Sidran. Bio sam na jednoj, pa to je bila konvencija na kojoj se Komšić kandidovao za člana predsjedništva, sad poslednji put kad je to bilo. I onda smo otišli kod Kibeta na večeru, Sidran, bilo je tu malo društvo, nas nekoliko, a Sidran me sve vreme gleda i kaže, kako pričaš čoveče onoliko iz glave, kaže, da papir ne pogledaš, čak papir ni nemaš. Ja kažem, ja moj Sidran, ja imam samo jedan problem, kratak mi je dan da kažem sve što mi je u glavi. Ja to kad izađem i kad mi uključem mikrofon, to samo iz mene teče. Čeda. A uspio da se izvini ratnim zločincima u Sarajevu. Kad se izviniš ratnim zločincima u Sarajevu, onda završiš u jutarnjem programu, Srbija završi kod te osobe što pominješ. To tako bude. To tako bude. I nije ona kriva za to. Mi smo krivi. Apsolutno. Mi smo krivi. Ali reci mi jedno, znaš šta mi je fenomenalno? Borci za ljudska prava, stare srpske porodice, zavetnici, nosilici Obilićevog venca,
Svi oni su ujedinjeni kada treba da se dogodi gej parada. Odmah da se razumemo, uopšte to nije tema razgovora, niti želim da komentarišem da li je to nešto što treba da postoji ili ne. Mislim da svako ima pravo da u svoje 4 zida radi šta god hoće. Nemoj me samo ugrožavati na ulici, ali gde su svi ti? Gde su oni ravnogorci sad kojeg neka maja je bila neka njihova proslava, onako lepo istetovirani goli, svi sa ikonama, samo još da probuše pupak, da stave piercing, da mogu da okače kandilo. To im samo nedostaje i onako uz ona 3 prsta i 2 zuba. A kako njima ne smeta Brnabićka? Pa zato što ništa toga nije autentično. Oni se samo koriste tim događajima koji su sami po sebi kontraverzije, jer im je to pogonsko gorivo. Treba im nešto za konflikt i sukob. I to im dobro dođe. Pa nema većih pederčina od srpskih popova. Nemoj, čućete Kačavenda. Pa neka, da, Kačavenda, Pahom je, neka biraju. Nema većih. I poslije, ono što sam vidio prošle godine, to je bilo strašno. Bila je šeća samo kroz Tašmajdanski park, i onda sam otišao tamo, a crkva Svetog Marka zvonila su zvona ceo dan. Kao da su đavoli došli tom ulicom kroz taj park da prođu. Ali zato nikad nisu zvonila zbog Arkana. Njega su slavila. Pa dobro, o tome se radi. Ceca je naša majka. Ja moram vas podsjetim na Petra Zimonjića, banjaluškog vladiku, kome su ustaše iskopale oči i živo ga vodile ulicama Banja Luke, ali on nije hteo svoj narod da ostavi. A ovi danas, ne da su svoj narod ostavili, nego oni su ga odbacili. Šta to može da se desi Porfiriju? Pa koliko Porfirija zapravo postoji? Onaj Porfirije mitropolit Zagrebački koji je impresionirao čitavu Hrvatsku, bio omiljen, koji svake nedelje održavao kružoke u mitropoliji koji su okupljali intelektualce i Srbe i Hrvate, koji je bio osveženje i za jedan i za drugi narod, koji je pokazio veliko razumevanje između ostalog i za taj Pride koji pominješ. Jer to isti čovek koji proklinje hrama Svetog Save, paradu ponosa i poziva organizatore porodične šetnje da se suprotstave tom zlu. To je isti čovek. Isti. To je ono što problem. Da neko ima da kaže tom narodu, možda bi narod prihvatio nešto tu promenu. Ali je teško menjati, jer šta je ta alternativa? U toj alternativi treba živeti. Treba živeti u nekom redu. Treba živeti bez laži. Na kojim vrednostima ti homogenizuješ ljude koji te podržavaju ako to nije strah koji ti generišeš svojom politikom pa ih onda braniš? To je upravo ono što sam i rekla. Ko te pita šta se sve dešava u zemlji kad je glava na ramenima u pitanju? A mi stalno živimo s glavom na panju. Ceo svet postoji samo da bi s nama ratovao, bi se s nama obračunavao. Ceo svet. Pa i danas u Sarajevu u Zoološkom vrtu zveri hrane srpskim devojkama. Nema veze što ga nema. I ne znam, kod Hanke Paldum ili već kod koga je ono i dalje bordel. Gde se na kilo srpske devojke prodaju. Ne, nemoj tako. Ljudi, znate šta, nemoj tako, laž, to je bilo sranje. Nemoj tako, nisu srpske devojke ovde, one su sad u Dubaju. Pa dobro. Ne pratiš? Ne pratim, ali tamo ja mislim da je tamo je samo diplomatija naša. Nije, nemoj, molim te. To su diplomate. Pa tako. Svi imaju diplomatske pasoše. Čedo, mi smo sve dijagnostikovali. Znači, dođeš kod doktora, požališ se, on utvrdi problem, da dijagnozu i da terapiju. Imamo li mi nekoga da nam da terapiju? Nema ovde ni doktora, nema ni ljudi koji misle da im nešto nije okej, da im je potrebna pomoć. Eto, to je najjednostavnije. A čini mi se da je u međuvremenu i čitav svet oboleo od tog našeg virusa, tako da živimo u jednom kolektivnom zverinjaku. To definitivno. I onda kad vidim, pa ovi što sad tom rezolucijom mlate tamo po Istriveru, pa njima je Bosna poslednja na pameti.
Ne znaju ni gde. A baš ih briga. To su uglavnom oni što su rekli da avioni nisu mogli da polete jer je bilo ladno pilotu. Dok se klalo po Srebrenici. Ali dobro dođe kao koreografija, da se ne pomisli kako Zapad ima nešto protiv muslimana. I onda jedna rezolucija treba da bude kaver za 20.000 ubijene dece u Gazi. Ali kako god, sa ili bez te Gaze, sa ili bez tog licemernog sveta, naša ljudska potreba je da neke stvari postavimo na mesto. I ja nikad neću pristati da se stidim zbog toga što sam Srbin, a imam pravo na to zato što pravim razliku između sebe i nekoga drugog. I meni to što je neko drugi Srbin ništa ne znači. Veruj mi, ništa mi ne znači, a ponajmanje me obavezuje da štitim da štitim njegovo zlo ili da ga pravdam. Da je takva Republika Srpska, slavio bi je u Sarajevu kao što se slavio dolazak Dodika na vlast 2006. godine kada smo mu mi radili kampanju. Ali to je bio neki drugi Dodik. Kao što je nekad bio neki drugi Porfirije. Taj Dodik je rekao da je Karadžićevo Mladićevo mesto u Hagu. Apsolutno. Taj Dodik je rekao da je Srebrenica genocid, je li tako? YouTube pamti. Pa jeste. Ali je očigledno teško to ukucati. Pa nema, zato što je politika iracionalna, ponavljam ti, niko o tome više ne razmišlja. Vučić u vladi ima više onih koji su bili protiv njega nego oni koji su za njega. Pa kakve veze ima? To je sad tako. Ali Konaković je prvo posjetu došao kod Vučića. Oni su sve učinili da slušaju Izetbegovića i Komšića. A onda su u Bosni dobili neko koga predstavljaju sada kao najvećeg đavola. Zbog čega? Šta da radi ministar spoljnih poslova Bosne i Hercegovine, nego da insistira s jednim nacijama usvojena rezolucija kad je takvo ludilo u našem svakodnevnom životu. Je li imaš komunikaciju sa Dinom Konakovićem? Ne, nemam. Nemam niko, ja nisam ga nikad upoznao, ne zato što ne želim, nego nemam. Mislim, svi znaju da sam ja blizak i da meni drag Željko, da mi je građanska onaj savez, ali to čak bez mene nije ni pitanje stranaka, ja ne volim u Bosni da se guram u stranke, nemam nikakve veze, ali negde razumem situaciju u kojoj se nalazi, čak i onaj njegov revolt i onu izjavu koju je dao, mada mislim da su posljedice te izjave i da će biti ozbiljne i da je loše što u Bosni nema nikoga ko možda ima neki odnos sa Vučićem. Jer ja i dalje pokušavam negde nađem neki prostor ne za razumevanje svega, nego za jedan drugačiji odnos. U tim njegovim cipelama retki su oni koji bi se u tim cipelama našli. Ima taj haos na Kosovu, pa onda ima haos u Bosni, pa ima haos sa Rusima, pa s kim razgovara, s kim se dogovara, gde je danas Keter nešto, gde je Federica Mogherini, ode i Lajčak, ode Escobar, odoše svi, gde je Palmer, nema ga nigde, s kim pričaš, vraća se Trump, ne vraća se Trump, ode Biden, ostaje Biden, u toj ludici treba živeti. Ali bio nam je sad kineski predsjednik. Bio nam je, da. I? Bio nam je, došao, otišao i ne znam što ti kažem. Ali oni kažu da je to uspeh srpske diplomatije jer je bio jedino u Mađarskoj i kod nas. Znači da on je izabrao gde će doći. Nisam siguran da bi ga u Sarajevu odbili da je on rekao da hoće doći u Sarajevo ili u Rimu ili bilo gde. Došao je, oni imaju taj interes, očigledan, to je taj njihov pojas kojim oni pokušavaju ekonomski da penetriraju u Evropu. Ušli su u Grčku, uzeli Pirej, uzeli Solun. Mađarska im je baza za Evropu, nije Srbija, ali put do Mađarske vodi kroz Srbiju, pa su i ovde učinili sve ono što je potrebno da bi mogli do te Mađarske brže da stignu. Napravili nam brzu prugu, napravili autoput, napravili most, jer je i to njihova potreba. Ok, dobro došli, ako možemo da dogovorimo, možemo, ali mi smo evropska zemlja. Mi smo zemlja, koliko to izgledalo paradoksalno, koja je još uvijek u procesu evropskih integracija. Mi ne možemo svoju budućnost da tražimo 10.000 kilometara daleko odavde gde živimo, nego je naša budućnost u Sarajevu, u Podgorici, u Skoplju, u Zagrebu, u Bukureštu, Sofiji, Budimpešti, Briselu. Znaš šta je tužno? Ne postoji ni jedna jedina stvar koju ne spomenem u bilo kojoj vrsti razgovora, a da to nema primesu sranja. Znaš, evo sad si rekao, napravili su nam most. Sasvim slučajno sam gledala reportažu o tom mostu koji je napravljen kod nas u Srbiji, u Ravnici,
Sličan je napravljen u Kini sa ne znam kolikim brojem tunela, ne znam na kakvoj... 10.000 metara, na 10.000 metara i sav na stubovima. I koštao je manje u Kini nego kod nas u Srbiji. A dobro. Čedo? Dobro, ali mi smo stara civilizacija u odnosu na Kinu. Pa naravno, amebe su srpske. Reci ti meni, mi smo ovo fino zamračili, ali to je naša realnost. Znači, leka nema, doktora nema, živjet ćemo u ludilu. Ali ja sam uvijek popravljiv optimista. Hvala ti. Ja uvijek verujem, pa mislim da sam zato i živ, što sam uvijek pozitivan. Sad kad uđu mi lekari u onoj viziti u sobu, pa ih vodi Vlada Đukić, on je direktor bolnice, njih 10 u viziti, a Vlada plače, onako gleda me i plače. Više ne znaju šta da radi. I još ima neku užasnu dijagnozu, stigla magnetna rezonanca, pa su prve dijagnoze bile rak torakalne kičme. On čovjek plače, onako guši se suzama i gleda me. Ja kažem, Vlado, smiri se, ajde da popijemo nešto, neću još da idem, čoveče, šta ti je? Pa vidi, bilo bi baš bez veze, znaš, da taj jedan COVID... To je neki razlog što si živ. Ja mislim da će sav ovaj haos i sve ovo, onako kao i sve što je loše i trulo, to će na kraju samo sebe da uništi. I uništava. I uništava to samo sebe. Problem je što to treba preživeti i što, nažalost, prođe život u svemu tome. Nedavno sam gledao, kada sam 2010. godine dobio prvu nagradu u Sarajevu. 2020. sam proglašen za počasnog građanina, a tada sam proglašen za Sarajliju godine, je li tako? I ako gledam sebe iz 2010. i kažem, ko je ovaj čovjek? A tako mirno pričam i tako sam pametan, onako kažem, Bože, šta se meni desilo za ovih 15 godina, pa sam se u ovo pretvorio? Ništa, samo živim u Černobilu. I ja mislim da sam okej, a u stvari kao u onom Total Recallu, totalnom opozivu Paula Verhoevena sa Schwarzeneggerom, kada on ode na Mars i sedi u baru i sve je super i gleda ga neke devojke, one se muvaju i na kraju on otkopčava košulju, ima 3 sise. Tako sam verovatno i ja. Kao sve je okej, ali ozračio me ovaj Černobil u kojem živim. Žao mi je što postoji još ljudi u Srbiji i pametnih i sa integritetom i nismo organizovani. Ja sve razumem, nisam ljut ni na koga. Bilo bi mi lakše da imam malo više razumevanja za ono što radim, a ne za mene lično. A sve više mi život u Beogradu liči na ono barfly, ono barsku mušicu. Tako sebi liči na Miki Rurke, više nego na nešto ozbiljno. Onako preživljavaš iz dana u dan. Pa vidi, ti si još dobar sa izborom filmova, meni to liči Let iznad kukavičijeg gnezda, ali eto, ja sam kos, preleteću. To će tako biti na kraju, samo ovde prvo mora neko da nas zaključa, znaš, da nas stavi u ludačku košulju i prepiše terapiju. Pa, ja mislim da smo već, ali malo su možda komotnije, kineske su, znaš. Ovo je Let iznad kukavičjeg gnezda bez uprave, znaš, i bez medicinskog osoblja. Sad ovako, pošto si počasni građanin Sarajeva i Sarajlija, mislim da je vreme da dođeš kući i ne znam da li si pročitao statut po kome se bira počasni građanin Sarajeva, ti imaš obavezu da određeni broj dana u toku godine provediš u ovom gradu. Tako da mislim da je krajnje vreme da dođeš i da se malo zadržiš, što ne znam da li uopšte je moguće sa tobom, ali Da vam kažem, meni pa prvo ovako, ja jedva čekam da odem tamo u Hadžiće, na obod Igmana, ima tamo divna kuća u koju uvek odemo i budemo tamo, i za 20 minuta smo u Začinu, Ma nemoj. Na kafi, tamo sretnemo ljude, ispričamo se, ima tu puno prijatelja, i isto tako onda iz kuće, onda ne mogu, nije mi dosta, onda odem na Trbević, u Pino. Kod naše Aide. I jeste, odem tamo i onda tamo oni me dočekaju kao da sam došao u svojoj kući, i Tarik, i Maida, i ona, i majke, onda se mi gore družimo. Jedino imaju mali problem, nema alkohola u hotelu, ali uvek osoblje pronađe nešto onako... Nemoj to da govoriš. Slušaj... Donesu iz kola za mene, popije se i tako... Kada dolaziš? Ja sam želeo da dođem u drugoj polovini maja i mislim da će tako biti. Čekam samo da
ovde sa klincima sredim tu neke situacije i da onda malo, nigde nisam otišao, nigde nisam bio za Novu godinu, nigde nisam putovao, baš sam željen Sarajeva i imam puno toga da u Sarajevu i kažem ljudima i da čujem, što je mnogo važnije. Želeo bih da odem do Mostara isto tako. Moja Jelena je odatle. Eto, moja mala pobjeda je bila taj let Air Srbije za Mostar. Sećam se kad su pričali o aerodromu u Trebinju, pa onda ja kažem Vučiću, aman čoveče, pa zar ćemo pored Tivta, Podgorice, Ćilipa i Mostara mi da izvesimo avion u Trebinju? Pa ko će tu da leti? Daj jednu liniju do Mostara pa da bude opet normalna zemlja. Eto, i to se umeđu vremenu desilo i sada 3 puta avionom može do Mostara da se ode i ja bih voleo da i tako stignem tu kod vas u Bosnu, pa onda malo da se družimo, a ima tu puno prostora za politiku, jako puno. Ja te pozivam, čekam te, naravno među svim tim ljudima koji si nabrojao je fantastično što su sve to i moji dragi ljudi, nećemo ni Kibeta preskočiti, a neću ti sad reći, imam jednu štek lokaciju. I Bašču gore. Bašča kod Ene, naravno, pa vidiš da... No, ne može. Ima tu, i ne smem Brajlovića da naljutim. Slušaj, znači ovako, turneja ti je minimalno nedelju dana, jer ja ne smem da preskočim u toj tvojoj sarajevskoj turneji posetu jednom mestu pored Bijeljine, odakle je naš Savo Milošević, jer on je najjači lik na svetu, on zna da zakasni po par sati u Sarajevu, ja ga pitam, dobro, gde si? Kaže, morao sam da se vratim u svoje selo, prijatelj je otvarao kuhinju u Kuglani. Tako da, obećavam ti neviđeno. To je zanimljivo. Pa vidi. Znači, i ne bi bilo loše da pozoveš i da ti društvo pravi do Sarajeva paspalj i on je obećao da će doći, a onda ću vas, ja sve... Vidio sam ga nedavno, Palja je divan čovek. On nije s ove planete, definitivno, i to je jedno biće stati pa ustati. Ja ga pamtim ne samo po koševima, nego i pamtim ga kao čoveka koji je iz kontejnera vadio ploče. Ploče, naravno, koji su pobacali. Tamo bačeni kada su novi vlasnici ušli u Studio B, pa tamo zatekli jako 1000 ploča koje njima ništa ne znači, pa su rekli daj skloni to, pobacaj, treba nam prostor za nešto drugo. Onda je on te ploče skupio pa odneo tako da ne propadne. Pa je napravio košarkaški teren među zgradama za klince. I ja bih žela da naš razgovor koji može da traje satima, ali doći ćeš pa ćemo opet se uključiti da pričamo. Hoću da završim sa jednom jedinom porukom. Ljudi, imamo Paspalja, imamo Novaka, imamo Lanu Pudar, imamo Nurkića, imamo Teletovića, imamo Dženana Musu, imamo Muzaferiju, imamo mladog dečka Miliciju koji će biti novi Sergej Bubka, imamo nekog Divca, imamo mnoge njih, a imamo i one koje nemamo, imamo nekog Dražena, imamo nekog Kinđeta, imamo plejadu likova, Mirzu. Imamo plejadu likova gde možeš samo da ućutiš i hajmo da pokušamo da budemo onakvi kakvi su oni bili, a to nije teško. Nije teško biti Žarko Paspalj, on je samo čovek, veliki čovek. Samo treba da imaš srce. Pa imamo ga svi, ali... Kažu meni doktori sada, kaže, pa ti imaš ožiljak na srcu. Ja kažem, onda znate da ga imam. I rekla sam ti u našem privatnom razgovoru, sledeći gost će mi biti tvoja Jelena, jer dosta mi je više Čede Jovanovića i kako je tebi teško, a kako je Jeleni sa tobom i sa 4 dece, to ćemo da vidimo u emisiji. Ne pokušavaj da je korumpiraš pre toga. Nema šanse. Ja bi najviše voleo da ja budem kod kuće taj koji kuva, radi i brine o deci, mada svi odoše. Ali to mi je negdje i terapija. Pa sam, ja u tome uživam, a da ona bude ta koja sa ljudima radi ovo što ja pokušavam da završim. I imam jednu veliku molbu, ti ćeš ga pre videti od mene, pozdravi našeg dragog zajedničkog prijatelja, bez koga sve ovo ne bi bilo moguće, Željka Miloševića, i onda moramo malo i do Lavine na Jahorin. Evo da ti kažem, sigurno ću ga sresti sada, mi se okupljamo u jednom
kafiću na Senjaku, više restorana nego kafiću koji se godinama zvao V Sushi. Kod To je Bokija? bio japanski restoran, a onda, pošto smo bili jedini gosti, onda mu je gazda promenio i ime i promenio jelovnik, zove se Merak i sad je puno onako, krka se 100 prasića dnevno, ali mi i dalje tamo sedimo, družimo se i pričamo i to je mesto gde se nađemo, ne zovemo se telefonima, to se ne radi, nego se tamo nađemo pa razgovaramo, sigurno ću ga sada videti i njega i još dosta interesantnog sveta, bit će tu dođe i Brega, dođe Čola, dođe Raka Marić, dođe Pera Bubnjar iz Dugmeta, dođe tako puno, dođe Điđi iz Vase Mickina, bude pola restorana budu Sarajlije i onda mi tako tu se pitamo i bude vrlo interesantno. Pozdrav ih sve, hvala ti, ipak ovaj žučni razgovor smo završili sa nekim lepim stvarima, to tako i treba i sutra je neki novi dan i verujemo u neko bolje sutra. Jeste. Hvala ti. Puno poljubaca Sarajevu. Hvala ti, pozdravi mi moj Beograd. Hvala ti. Adio. Ćao. Adio. Ćao.